Dobro jutro, još jednom. Borivo je osnovnoj školi Vuk Karadžić u sklopu programa Evropske unije Erasmus Plus. Odobreno je finansiranje projekta za mobilnost zaposlenih. Šta to konkretno znači za nastavnike ove škole, reći će nam Milica Andonović, nastavnica škole Vuk Karadžić. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Pa naša škola je ove godine konkurisala za dobijanje sredstava iz programa Erasmus Plus. Mi smo konkurisali za odlazak nastavnika na trening i obuku u inostranstvu i projekat će trajati od avgusta meseca ove godine do septembra meseca naredne godine i u tom periodu u oktobru mesecu će tim nastavnika iz naše škole boraviti u Firenci, gde će imati obuku od 7 dana. Obuku će držati nastavnici iz Finske i to je vezano za temu našeg projekta, odnosno uvođenje inovativne nastave i međupredmetne nastave u učionicu koja je usredsređena i fokusirana na učenike. Upravo sam to htjela da kažem, projekat nosi naziv osnaživanje nastavnika za inovativno i učenje orijentisano na učenika, dakle na ovaj način stičete nova iskustva i nova znanja. Da. To nam je i bio cilj, definisali smo potrebe škole i odredili smo tu temu kao najpotrebniju trenutno, eto da naši nastavnici dobiju i neku dodatnu priliku za dodatno usavršavanje koje ćemo kasnije preneti drugim nastavnicima u školi, na lokalu i na regionu. Za vašu profesiju je važno kontinuirano, permanentno, profesionalno usavršavanje, tako da će i ovaj projekat tome doprimiti i zato je izuzetno važno. Da, naši nastavnici su već 3 godine uključeni u neke aktivnosti u okviru programa Erasmus Plus. Imamo već 3 godine projekte u okviru e-twinninga koji je deo programa Erasmus Plus od 2014. godine i možemo se pohvaliti brojnim nagradama za projekte. Pre svega za nagrade su dobijali učenici, a evo sad smo rešili da i nastavnicima pružimo priliku da kao tim odu i usavrše se dodatno u nekim aspektima koje smo procenili da su potrebni školi. Koliko nastavnika je uključeno? Ide 3 nastavnika, 1 učitelj, direktor i psiholog škole. Procenili smo da je dobro da idu nastavnici iz različitih, koji predaju različite predmete, da tu bude 1 nastavnik razredne nastave, a takođe i predstavnici uprave, zato što na kraju su oni zaduženi da to sprovedu u organizaciju nastavu u školi. To što je vašoj školi odobren ovaj projekat je još jedno priznanje zapravo za školu, priznanje da dobro radite. Jeste, od 100 poena dobili smo 92 od spoljnih evaluatora i projekat je ocenjen kao izuzetno dobar. A vaši učenici su i uspešni na takmičenjima i time se ponosite, je li tako? Da, nažalost za engleski jezik konkretno svake 4. godine imamo mogućnost da se takmičimo, ali svake godine smo prisutni na republičkim takmičenjima, a što se tiče ostalih predmeta, redovno izveštavate o tome. Danas se obeležava i praznik Svetog Ćirila i Metodija. Vaša škola je imala određene aktivnosti u slavu Ćirilice, pa eto da pomenemo šta je bilo organizovano prethodnih dana u školi. Da, pa takođe tim nastavnika je prekjuče organizovao radionice u dvorištu škole, gde je na interaktivan način pomoću video bimova predstavljeno naše pismo. Tu su učestvovali nastavnici iz likovne kulture, iz srpskog jezika, iz informatike, učenici iz 5., 6. i 7. razreda i bilo je zaista zadovoljstvo gledati kako oni se trude da sačuvaju i zadrže tu ćirilicu i naše pismo. Hvala mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Borivo, eto, čuli ste, ovoj školi odobren je vredan projekat Evropske unije u sklopu programa Erasmus+. Studio.